Kakav je osjećaj biti trudna? Šta? Dobro došli u moj svet. Samo ja nikada nisam menjala pelene nikom u svom životu. Šta ti se desilo? Šta, zar nisi čekala? Kako ovo smrdi? Fuj, dobro ljudi, ne mogu, realno bazdi. Ljudi, znate šta sam razmišljao? Šta? A ne, ništa. Da, o čemu razmišljaš, reci mi. Da, nema tu ničega, tako je. Hej, nemoj me nervirati, mrzim kada ljudi ne završe. Govori, šta ti misliš? Razmišljao sam, znate, naravno to je glupa ideja, ali kakav je osjećaj biti trudna? Šta, Bogdane? Bože, kako dečko uopšte može razmišljati o tome? Kako se uopšte u tebi rodila ta ideja? Rođen kao beba, jel kapiraš? Rođen kao ta misao, aha. Da, stvarno je čudno, Bogdane. Ne, to je realno. Mama mi je to nedavno rekla, kako je bila trudna sa mnom i kako nije lako ženama tokom tog perioda i stvarno me je interesovalo kako je to. Pa, Bogdane, to nije za mene. Pogotovo ne za mene. Ne, iskreno mi kažite, nikada vas nije interesovalo. Iskreno, ja sam o tome razmišljala. Slušajte, znam nekoga ko nam može reći. Koga? Koga? Pratite me. Mama, imamo pitanje za tebe. Da, slušam. Razmišljali smo, Tanja, kaži nam kako je biti trudna. Šta? Šta se dešava? Ne, pa mi smo se samo pitali kako se osjećaš u ovom trenutku. Pa zašto želite to da znate? Pa imat ću ženu u nekom trenutku, ona će biti trudna. Hoću da znam kako da pomognem. Oh, Bogdane, to je veoma plemenito. Ako baš toliko hoćete da znate, šta kažete na izazov? Izazov, iskreno govoreći slabo kontam šta ti imaš u vidu. Hajde onda. Idemo dole onda. 3, 2, 1, 0. Ti si na kanalu gospođice Nikol. Danas imamo neobičan, ali veoma cool video. Bićemo trudni 24 sata. I ja takođe, možete li da zamislite? Želimo da probamo kako je to i učestvovat ćemo u izazovima, a sudija će biti moja mama. Pogledajte ovaj video do kraja, bit će sjajan. Nikada niste videli ništa slično. I ne zaboravite da ostavite like, znam da ga gledate, sviđa vam se, ali zaboravljate da ostavite like. Dakle, uradite to odmah kako ne biste zaboravili. Hajdemo! Ljudi. Šta? Pošto ste odlučili da učestvujete u tako cool izazovu, imam nešto za vas. Ura, pokloni! To je pizza. Da, Bogdane, ti uvek misliš na hranu. Šta je unutra? Šta je to? Pokaži! 1, 2, 3, otvaram. To je stomak, to je cool. Imam svoj, ali mogao bi koristiti i drugi. Iskreno nisam očekivala da će mama biti tako ozbiljna u vezi s ovim. To su vaši glavni rekviziti za današnji izazov. On je tako ogroman, on je kao cijelo moje telo, pojao me. Dobrodošli u moj svet. Stomak je atribut svih trudnica, ne možeš bez njega. Dakle šta? Kakvi izazovi nas očekuju? Vi stavite ove stomake, a ja ću vam sve kasnije reći. Pa, već sam ga stavila, dajte da vam pomognem. Bogdane, što tu stojiš? Zašto ga ne stavljaš? A šta ako sam spreman za ovaj izazov? Ne, to nije fair, svi mi imamo stomake, tako da ga i ti stavi. Ne uklapa se. Jesi li uveren zašto? On će pući, prdnuće i sve će eksplodirati. Ne radim to pred vama, pa nemojte. Aha, svi se sećamo toga. Naravno da nisi skakala po stomaku, ništa od ovoga se ne bi desilo. Dakle, stomaci su tu. Kako se osjećate? Mislim, neudobno je, nelagodno. Mislim, ovo je noćna mora, a ne trudnoća. Već sam umorna. I leđa, kaži, malo bole. Da. Pa to je taj teret. Bar ćete doživjeti i znati kroz šta prolaze mame. Dobro, spremna sam za izazov. Idemo na prvi zadatak. Hoće li biti nagrada? Da, naravno da ima nagrada. Kogod pobedi u ovom izazovu, na kraju dobija $1000. I tako, prvi izazov. Zamislite da ste trudna devojka, a u Bogdanovom slučaju dečko. I hitno trčite po pelene. Ko zauzme prvo mesto dobija 3 poena, ko je drugi 2, a ko je poslednji dobija 1 poen. Morat ćete da trčite oko kuće. Ko prvi uzme moje pelene, taj pobeđuje. Dobro, bebo, čoveče, čudno je razgovarati sa svojim stomakom. Mogu da zamislim kako je teško trčati s tim stomacima, kad je već bilo dovoljno teško samo da ih stavimo. Samo se nadam da mi neće početi porođaj dok trči. 3, 2, 1, idemo. Neću ga uhvatiti. Pelena je moja! I tako je prva stigla Zlata. Imaš 3 poena. Iako sam pala, dobila sam pelenu za svoju bebu.
Drugo mesto je Nicole, dobijaš 2 poena. Da, Bogdane, imaš 1 poen. Nepravda, ja sam dobra mama, samo sam se okliznula. Nemoj da brineš, Bogdane, imate još mnogo izazova, još uvek možete da se dokažete, a na kraju najbolja trudna devojka dobija $1000. Uhu! Dakle, s prvim izazovom ste se izborili, sada za vas imam drugi zadatak. Kako? U prvom izazovu svi ste dobili pelene, ali u drugom morate pravilno obući bebu. Svi za mnom. Ljudi, imate bebu, a ja imam po 1 pelenu za svakoga od vas. Sada morate odlučiti ko će od vas biti prvi, drugi i treći. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze, 1, 2, 3. Da, pobedila sam, ja sam poslednja. Papir, kamen, makaze, 1, 2, 3. I tako, vaš zadatak. Izađite kroz vrata i čim prođete kroz vrata, ja ću pokrenuti štopericu. Brzo morate umotati bebu i brzo se vratiti napolje. Ko bude najbrži, taj pobeđuje. Da. Samo ja nikada nikome nisam menjala pelene u životu. A Bogdan? Već se 2 puta povijao, on ima prednost. Hajde. U redu, sada otvorite, stavite bebu ovde. 1, 2. Čoveče, Bogdan će biti baš dobar otac. Pogledajte, uradio je to za 21 sekundu. Da li je druga spremna? Da. 1, 2, 3. Izgubila, sve je gotovo, nije dobro. Morate dobro to da uradite. Bebo, molim te, oprosti mi, izvini, oprosti mi, ljubavi. Ja sam u šoku. Čak ni ja ne bih mogla tako da se nosim s tim. Pa, da vidimo kako će Nicole to uraditi. Hajde, hajde. Pretpostavljam da je ovo to. Ne razumem kako. Ovo ovde, ja ne znam, zalepit ću je. Ne. To je bilo fantastično. Ljudi, dođite svi ovde. I tako, treće mesto sa rezultatom 21 sekunda i 72 milisekunde zauzima Bogdan. Uhu! I dobijaš 1 poen. I tako, 19 sekundi i 42 milisekunde, drugo mesto i 2 poena zauzima Nicole. Uhu! I prvo mesto u ovom izazovu sa 18 sekundi i 44 milisekunde zauzima Zlata. Uhu! 1 sekunda. 1 sekunda, Nicole. Normalna mama. Spremni ste za treći zadatak? Da. Idemo, trudnice. Radimo najneverovatnije izazove za vas i već znate da je naš san da ovog meseca dostignemo 2,5 miliona pretplatnika. Drugi kanali nam se smeju i kažu da to ne možemo postići, ali verujemo da uz gledaoce poput vas mi možemo sve. Evo vas, gledajte ovaj video i znam da vam se mnogo sviđa. Pomozite nam tako što ćete nam se pridružiti u porodici. Prijavite se odmah i uspećemo sa tih 2,5 miliona ovog meseca. Smog svima, a ja idem. I to je treći izazov. Uhu! U kuhinji vas čeka beba koju treba nahraniti. Morate joj napraviti kašicu i naterati je da pojede barem 4 pune kašičice. Posle toga trčite ovamo, ko bude došao prvi, taj je pobednik. A pobednika ćemo odrediti štopericom. Dakle, ko je prvi? Mi smo već u prošloj rundi izabrali redosled, hajde da ga pratimo. I tako, 1, 2, 3, kreni! Mleko, spreman si da jedeš? Voliš sveži sir? Da! Je li sir ukusan? Da! Šta ti se desilo? Ovo je veoma čudno, dete. Plašim se da idem sada, moja kosa. E pa, druga kreće. Da, spremna sam, hajde. Papa, dušo moja, hajde, za tetka Kristinu, za divnu mamu, najlepšu na svetu, za neverovatnog tatu i prelepu Zlaticu. Dobro, dete, zdravo. Pa šta, Zlato, šta je to? Šta se dešava s bebom? Svaka čast što si to tako uradila. Nije realno, jer beba je baš... Ljudi, ali deca to rade. Ako si mama, ne možeš uvek biti čista. Nicole, šta ima? Ti si gotova? 1, 2, 3, idemo! Za pretplatu, za pretplatu, za pretplatu, za like, za zvonce i za pretplatnike.
Dobro, jeste li spremni da saznate rezultate? Da. Treće mesto sa rezultatom 36 sekundi i 47 milisekundi zauzima Bogdan. I on ima 1 poen. Drugo mesto sa rezultatom 31 sekunda i 71 milisekunda zauzima Nikol. I ona ima 2 poena. A do sada apsolutni pobednik sa rezultatom 26 sekundi Zlata ima 3 poena. I tako, četvrti izazov. I tako, imam tegove za svakoga od vas. Kakav je izazov? Stavljamo tegove na vaše noge i ko god duže visi s tegovima na nogama, taj pobeđuje. Ja sam spremna, a ti? Spreman sam, 1, 2, 3. Stvarno je teško, teško je. Ne. Tako brzo. Stvarno smo mislili da ćeš izdržati bar pola sata, ozbiljno. Samo je pored mog stomaka i težine tu još nešto, teško je. Verovatno moj mozak. Da. U redu, sada Zlata. Ura! Dobro, Zlato, spremna si? Da. 1, 2, 3, krećemo. Biti trudna stvarno je teško i stvarno sam otekla. Ljudi, ne mogu podići noge s njima, veoma su teške. Nikol, jesi li spremna? Vreme kreće sad. Tako lepa kobasica visi. I tako, prema tradiciji 9 sekundi i 2 milisekunde. Treće mesto zauzima Bogdan. I on ima 1 poen. Ura! Drugo mesto sa odličnim rezultatom od 30 sekundi i 69 milisekundi zauzima Nikol. I ona ima još 2 poena. I prvo mesto sa 43 sekunde i 72 milisekunde zauzima Zlata. Oho! Ona ima 3 poena. I tako, peti test. Jeste li spremni? Da! Trudnice često mešaju različite ukuse. Ponekad jednostavno želite jesti hranu koja se ne slaže. Sljedeći izazov je ovaj. Kogod prvi pojede svoju hranu, pobednik je ovog izazova. A onda idemo u toalet da vidimo ko je prvi. Rekli su nam da zatvorimo oči. Ja ću umreti. Kuva se nešto strašno. Kad bismo samo znali šta je, ali mi ne znamo šta je to. Plašim se. Na brojanje do 3, otvorite oči. 1, 2, 3. Šta je ovo na vrhu? To su krastavci sa kondenzovanim mlekom i nutelom. Kada sam bila trudna, obožavala sam da jedem ovo. Tako da ako prvi pojede do posljednjeg zalogaja, pobednik je ovog izazova. 3, 2, 1, kreni! Odbijam. Kol, šta? Ti odustaješ? To je to, odustajem, da. Šta ima ljudi? Šta mislite o ovom jelu? Nutella je ukusna, ali ostalo nije baš dobro. Mogu li još Ljudi, malo? kad sam uzela prvi zalogaj, a ja inače mrzim kondenzovano mleko i sve je to izmešano, to je prosto užas, skoro sam povratila odmah. Samo na pogled već sam to učinila. A onda sam na kraju uzela zalogaj ovako. Još ga nisam ni sažvakala, samo jedanput i pobegla sam. Dakle, jeste li spremni da čujete vaše ocene? Da! I tako, treće mesto i 1 poen osvaja Nikol. Drugo mesto zauzima Zlata. Opet sam pobedila. I ona ima 2 poena. I apsolutni šampion u jedenju smeća je Bogdan. I on ima 3 poena. I tako, 6. izazov. Jeste li spremni? Da! Svaka majka kada ima bebu, ne samo da je potrebno obući i nahraniti dete, već ga treba i razveseliti. Šta imaš u vidu? Evo naše bebe. Dakle, malo je prezrela beba. Zadatak se zove kreativno takmičenje. Imaćete 2 minuta da se pripremite i pokažete detetu neki performans. Onaj zbog koga se beba najglasnije smeje, pobeđuje. Moramo smisliti nešto zbog čega će beba da se upiški od smeha. Ne kažem ništa, ali naša beba je odrasli čovek s bradom, što je samo po sebi čudno, a također je čudno što je u njegovoj glavi, što je obučen tako. Kako naterati ovog da se smeje? Hajde da probamo. U redu, ljudi, jeste li spremni? Da! Bogdane, ti prvi, evo ga.
Nisam čekao. Kako je bilo? Sviđa li ti se? Zlato, vidim da si spremna, pa kreni. Ja sam jednorog, 1, 2. Bilo je teško, rodila sam zeku. I tako, smrtonosni broj. Daj, to sam čula. Hvala, želim vam lep dan. Nikol, vidim da si spremna. Spremni smo da vidimo. Pa, hajde. Priznajte! Hajde opet! Da li ste spremni da čujete ocene? Da! Sudija će biti naš dečko, pošto ste ga nasmejali. Treće mesto Bogdan. Uhu! Bogdan ima 1 poen. Uhu! Drugo mesto je Nikol. Uhu! Ona ima 2 poena. A prvo mesto ova devojka. Ona je rodila zeca. Ona ima 3 poena. Uhu! I tako ljudi, naš 7. izazov. Uhu! Naziva se toksikoza. Vrlo zastrašujuće. Toksikoza je kada vam je muka od bilo kog mirisa, a evo mog izazova. Ljudi, imamo ribu i imamo blender. Svako od vas će imati iznječenu ribu na tanjiru i morate je mirisati koliko god možete. Kogod skloni nos i prvi ustane, taj je gubitnik. A kogod može izdržati najduže, taj pobeđuje. I on ne dobija jutarnju mučninu. To je odvratno. I tako, na start. Pažnja, marš, mirišite. Stvarno je odvratno, iskreno. Trudim se da se uopšte ne pomeram, samo udišem ovu ribu. Sad će riba biti u mom nosu. Trebalo bi da držite nos najviše 3 cm udaljen od ribe. Kogod se pomeri, gubi. To je kao da udišete krompir kod babe. Ko zna gde sam sada, pomozite, to je veoma teško, nije bilo, a sada je toliko teško. Slučajno sam gurnula nos u ribu. Nikol, spreman sam da ti dam svoja 3 poena ako poližeš tu štuku. A ti? Zar ne želiš pobediti? Dakle, ovako razmišljam, ja sam stalno gubio, a pobediti možete ili ti ili Zlata. Ali ni ti nemaš dovoljno poena, ako ti dam svoje, možeš se izjednačiti sa njom. Samo moraš polizati. Hajde da probam. Fuj, ne mogu ovo. Ljudi, stvarno bazdi, u svakom slučaju idem u WC, vi ostanite koliko hoćete. Umorila sam se fizički da držim glavu ovako. I ova riba već me podsjeća na detinjstvo. Žao mi je tvog detinjstva ako je stvarno tako loše. Nikol, sedimo već skoro sat vremena. Hajde da podelimo pobedu i istovremeno se udaljimo od te užasne ribe. Ukratko, već sam i sama umorna, pa se slažem. 3, 2, to je to. Kako smrdi. Sedeli smo tamo tako dugo da mi se haringa osušila na nosu. I tako, u poslednjem takmičenju Bogdan je zauzeo poslednje mesto. Uhu! I dobio si 1 poen. Pobednika nije bilo, devojke su se usaglasile da bude nerešeno, pa su obe dobile po 2 poena. Uhu! I tako, konačan rezultat. U svim zadacima Bogdan je imao 9 poena, ali je dao 6 poena Nikol, pa je dobio 3. Uhu! Nikol je imala 11 poena i izvršila je sve izazove koje je zadao Bogdan, tako da je dobila 17 poena. Uhu! I plus poslednje takmičenje. Ukupan skor je 19 poena. Uhu! A Zlata je dobila 19 poena za sva takmičenja. Uhu! Dakle, čestitam vam, devojke. Bile ste uporne, sedale ste tamo 2 sata, tako da je ovo vaša pobeda. Hvala! Nikol, imaš procenat za mene. Nikako procenat. Bogdane, šetaj. Prošetaj, Bogdane. 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu Gospođice Nikol. Hvala vam što ste ogledali ovaj video do kraja. Ne zaboravite da ostavite like, a mi idemo!